mogli da nisam zadovoljan sa procesom i brojem povratnika u ovoj godini. I jeste negde razlika to ekonomska situacija, i jeste negde u tehničkom smislu i sve ono što nam se dešavalo, uticaj pandemije. Mi smo dakle u ovoj godini imali 62 zabeležene incidenta, 15 krađa, 4 pokušaja krađe, 18 napada na ljude, fizičkih napada, dakle 40 podmetanja požara, 4 podmetanja požara je se bio, 7 slučaja uništavanja verskih objekata, 13 slučajeva usmereno na uništavanje nepokretne imovine, i jedan slučaj uništavanja drugih javnih objekata. Dakle, sve su ovo slučaje koje smo mi, kao institucija, zabeležili, kažem, mi kao institucija, zato što i to negde naglašavam uvek u razgovoru sa svim onima koji imam priliku da se sastanem po povodom onih stvari. Ministarstvo zajednice povratak je institucija koje se posebno povratnici, ali pripadnici nemećinske zajednice, prvi obraćaju i vi ste to mogli često da vidite da negdje mi prvi odpružimo tu informaciju kada je o bilo kom incidentu reč, negde očekujući možda da i mi budemo ti prvi koji će iskočiti pomoć, ali tu je strane negdje ukazuje na to da je naše angažovanje u onome što možemo da uradimo u smislu zaštite tih ljudi upravo negdje izgradilo to u vrstu poverenja da nam se upravo građani na taj način direktno obraćaju. Naravno, nije naš posao da budemo ti koji će obezbediti zaštitu tih ljudi, to treba da radi institucionalni sistem, pre svega policija, okay, svi oni koji su zadužani za bezbednost. U tom kontekstu sam bio da je u prilici na tom ove godine da to više sa nadležnim predstavnicima. Žalostno je ono što se dešavalo. Žalostno da i dan danas u 21. veku ti ljudi ostaju nezaštićeni. Posebno zato što smo imali slučajeve gde se jasno znalo ko su počinioci, mi nismo videli neke konkretne akcije, dakle tu jeste važno da je sudstvo radi svoj deo posla, jer svaki slučaj koji ostaje nekažnjen je, ja bih rekao, podstrek ili ohrabrivanje za te iste ili za neke druge da mogu nekažnjeno da prođu